вас, всем люди, добродошли мой новый на... Сейчас ćemo nastaviti. Krećemo с другим эпизодом скаутинга. Улазимо. Можда будем за овог играча. Можда. Ненормално брз, а Коста... Или как се ми зове... Pogledajte kako je dobro. Znači, dribbling 84, agility, balance, kontrola lopte. Dobro. Skakanje 80. Shooting 73. Dobro, shooting može malo bolje. Physical 60. Ovaj igrač mi treba i sigurno ću ga uzeti. Ali pre toga da odigramo utakmicu. Subnaju tutor. Pogledajte njegov najnoviji video teleportiranje. Pokazat ću na kraju klipa. Krećemo. Ne znam zašto ovako igraju, mogli su lepo već da odu u napad, ali nema veze. Dobili su kaznu. Alex Telles, kao i obično, najbolji igrač. Daje golove. Doda meni. Te, Alex Telles, kako ševa Alex Telles. Kako ševa, prošao ceo tim. I šteta, velika šteta. Ej, šteta. I vidiš da samo govorim štete. Ne bih baš rekao da je offside. Nema offside. Dobro. Pomeri se. Sad sam već mogu da dam 3 gola. Tri puta sam mogu da dam gol. Ne znam zašto ovako. Malo nešto baguje. Ovoga prestalo. Za malo. Super. Ajde, Alex Telles, možeš ti to. Verujem u tebe. Ajde. Ajde. Brandit. Onda sam taliskao. Evo ga, Telles sa druge strane. Dobar prijem. Kako ševa. Ovo je lijepo, mi nije 500 godina zabio gol. Ovo nekada je baš dobro oduzimaju loptu. Sada kad sam sve više što ga upgradeam, to je slabiji. Bukvalno. I Brandit isto, znači. On mi samo služi za povećavanje tim. Overall tim. Bukvalno. Skoro pa mi ništa ne radi, samo mi oduzima neke onako nebitne lopte. A prikazuje ti njegovu zadnjicu. Baš dobar kadar. Da vidimo, taj kadar nam je baš lepo pomogao i prikazao kako se sve to desilo. Nadaju mi napad. Nema veze. Završili smo utakmicu. Hmm.
Dobro, 10 pojnta. Igrat ćemo još jednu utakmicu. Sad igramo utakmicu, onda ćemo pogledati video i nema bez, vidjet ćete se. Ćemo. Dobio sam Arslana. Kog Arslana? Šta sam mu dodao? Nemam pojma šta sam dodao. Klub sam zvan. Nemam sad. Pop! Dodimo Arslan. Ma ne. Šta? Prosto ne možeš verovat. Saberi se. Čemu služi Brandit? Da ti loptu da daš gol. I neke pasove ti da. Sad ću probati da dam gol sa njim. Nikome više ne dodajem. Pa ono prešut. Kad se za ne... Nema, ne znam baš toliko da kontroliška šutka se zanese. Gotovo, da raspali ga. Treba da dam gol. Znači, ovi, protiv ovih treba dat gol. Treba dat gol. Ovo ću da izgubim, 100%. On je jedan napad, jedan gol. A ja 50 napada, 0 golova. Offside. Ajde da mu dodaj. Ajde, liska maštitu. Bešte vas dvojica. Što sam, a što sam to uradio? Ni sam ne znam zašto. Kjeriš se, baš nije mi jasno. Kakav prim. Nadam se da će mi dati... To je to, kraj utakmice. Nema što se zasilio još. Sad idemo na prožetke, pa penale, ja... Nije ovo trebalo da se desi, nisam ovako planirao. Trebalo sam oni tim da odvalim 5-0. Ali golman im... Bukvalno predobro brani, ne mogu im ništa. Poglava. Taj, brat. Šta je ovo s golmanom? Brani nemoguće. Konačno, 100. minut. Evo ga. I to je to, već mogu da računam da smo pobedili. Idem. Ja sam krenuo sa radom. To mu uvijek doda. To mi nije jasno. Ali Arslan je preglup futboler. Pogledajte kako Telas ovo radi. Pljas! Znači, neverovatno. Pogledaj. Pljas. No. Nogu podigao da izbuni sve. Sve dobro radi, vidite. Ovi ostane nemaju pojma šta radi.
A moj Arslan mi je najglupiji sin. Svih. Golman može bolje da odigra njega. Vidio, tela se ukliza i odmah ustane i odmah. Vidiš, ovo je trebalo bude pena. Ali on će opet ne ustaje i opet ustaje. E. Opet. I eto, kraj je tako. I to je to. Ako mi završimo tako. Scouting back. Ja sam mislim da je ovo nagrada. Beš. Celo takmiču. Ne, ja sam mislim da što je radio. Nadam se da će imati dovoljno za nje. Mislim da ću imati. Probat ću, ajde. Gdje je novi igrač? Imaćemo 100%. I evo. Ja mislim da će ovo biti odlično. Tim je update-o. 450. Ja sam ja nenormalno glup da digim cijeli dan sa ovom. Idem, vidim kakav mi je tim. Ajde. Dobro. Tim. Dobro, pomerit ću. Dobro. Šta sad? Neću menjam poziciju. Šta? Šta? Čekaj. Da vidim. A, evo ga. Evo nije to bilo. Nemamo uopšte kemestri. Ti dačko ideš dole. I ti ideš dole. Ti ideš ovako. I evo ga, povećali smo kemestri za 11. Imali sad? I šta? Sad? Ali isto. Ode sem ovako. Isto. Nema veze. Sad ću vam pokazati taj klip. I evo ljudi, to je on. Dobar dan, poštovani gledači. Nadam se da ću vas video vidjela osobno moj kanal, osobno Bojan Andrić. Da, to je on. Gledajte kako se teleportujem. Ui! I ajde. E, vidite kako je lepo. Pogledamo još jedno. Dobar dan, poštovani gledači, nalazim da će nas video vidjeti osobno moj kanal, osobno Bojan Andrić. Gledajte kako se teleportujem. Doviđenja. Vidimo se u sljedećem klipu. Doviđenja. Pozdrav!